Dragi moji, kao što znate, još jedno izdanje emisije Sve po spisku sa Škundrićem. Nalazimo se u ovom studiju u odnosu na scenografiju na koju ste navikli, zato što pripremamo dosta iznenađenja. Između ostalih, tu je i Top Music, Top Media Music. Možete već da odete na naš YouTube kanal i da proverite koja to nova izdanja vas očekuju i koja nova izdanja su već prisutna na našem YouTube kanalu. Toliko od mene za sam početak, pravimo kratku pauzu, a onda da predstavim i vašu gošću. Evo mi, samo ja da se udobno smestim, ona je to već učinila dok sam ja nervirao. Drugi put u emisiji, na moje veliko zadovoljstvo, siguran sam i na vaše, Nina Hart. Glavom je Bradon, dobar dan. Ja si sad, reci mi, opuštenija? Jesam, znam sada što me čeka, osim ako mi nisi spremio našto neočekivano. Ali vidi, sad, to sam negdje pripremao za novu sezonu, Bože zdravlje, jel uskoro, i deo nove sezone bit će jedna rubrika, postoji pesma, ali nisam bio vođen tom pesmom, nego je tako se pogodilo. Ja tebi, ti meni. Uvijek sam vas stavljao u nezgodnu poziciju i odgovarali ste na crvena pitanja. E sad, ti meni postaviš pitanje, ja tebi, nemam pojma šta ste ovdje nazivali, najiskrenije, promešano je, tako da... Konačno pravilo, da bude sve pravilo. Na, pošteno, na ravne čast. Osim ovom papir, kamen, makaze, ko će prvi. Naravno, gosti uvijek imaju prednost. Nego što počnemo sa ovim papirićima, reci mi šta je to novo kod tebe? Novo kod mene je to da sam izbacila novu pesmu koja se zove 10 jali. Pesma je povodom novog TikTok trenda 10 jali. Nekako svi kada ugledamo osobe suprotnog pola koje nas privlače, uglavnom nas prvo privuče taj fizički izgled koji je u većini slučajeva 10, a nikada ne zagrebamo po površini koja tek kasnije izađe na vidjelo šta je to u stvari, kakva je ta osoba, kako se ona odnosi prema vama, šta krije to što se ne vidi na prvi pogled, tako da onda nakon tih njenih osobina shvatimo u stvari kakva je ta osoba i onda je se ta skala od 10 smanjuje ili povećava, zavisi. Ti si sad na skali broj 10. Jesam, ako ti tako kažeš. Ja sam inače, da ne otkrivamo sada, ali neko s kim si došla, pitao sam ga da li je pevač. Rekao je da nije, ali dobro, nema veze. Bić, sredit ćemo ja to. Tako, nemam preko veze kao. Ako ne, ma ajde, ko se peva danas? Propevać. Pa danas iznad. Spremni smo. Izvoli. Ali bit će ti lakše, zato što si prva. Ti postavljaš pitanje meni. Aha, ja postavim pitanje tebi. Da, tako. Odlično. Da li više voliš da ližeš sladoled ili da ga jedeš kašikom? Da ga jedem kašikom. Ali samo iz razloga zato što kad kupim ono porodično pakovanje, sve pojedem. Pa dobro. A ovo bi se baš nalizao da kupim, jel je, 10 komada. To jeste. Ja iskreno volim više te porodične iz razloga što, pogotovo, ja jedem sladoled kada sam tužna, u većini slučajeva. Jedem ga, sam imao svaki sek. Jedem ga i leti, ali obično, znaš, ono kao u onim hollywoodskim filmima kad devojke sednu ispred TV-a i uzmu ono kantu sladoleda i kao jedu, e tako i jem. Sad sam na dijeti, pa ne. Nema vez, kažu da je sladoled najzdraviji slatkiš. Ako moraš nešto slatko, da je onda to slado. Da li baš ne u tim količinom? Ne možeš da veruješ, pošto sam na keto dijeti, pre neki dan idem Maksim i kao jao, kako mi se jede slatko i prolazim pored onog kao dela za zdravo i vidim keto čokoladice. Znaš koliko sam bila srećna? Bila sam ufazovno, ja ne mogu da verujem konačno da što slatko što je zdravo, tako da... Hajmo da vidimo šta će da bude. Da li si poljubila osobu istog pola nekad ust? Ne, nikada nisam imala, čak ni slučajno mi se to nije desilo, nikada nisam bila u tom fazonu. Ali nemam ništa protiv toga, mislim, imam dosta drugarica koje vole suprotan pol i tako dalje, zaista nemam ništa protiv toga. Ne. Stvarno, nikad. Mi nismo u mojoj školi, tamo osobe sa kojima sam se ja družila, nikad nismo imali taj fazon zezanja. Dobro, kada sam postavljao pitanje, rekao, Bože, samo da ne izvuče, da ne postavi meni ovo pitanje. Znači, jeste, a? Jesam, iskreno, ali ne ljubio, poljubio. To je velika razlika, štampa svašta da radi. Da, poljubio sam osobu istog pola i to je to. To mislim,
šta, ma dobro, šta sam sve ljubio. Ne, ti sad ideš. Sad ću ja to pitanje što si ti hteo. najlošiji komentar koji si pročitao ili pročitala o sebi? E, ajde sad da tiši. Što ja? Htio sam da te zborim. Ja, koliko se promenila od prošlog puta, to je nevjerovatno. Došla je stidljiva, došla je... Gledaj sad. Znači, kako je glasilo pitanje? Da, ne, da li ništa, to je lizanje. Najlošiji komentar koji si pročitao ili pročitao ovo o sebi. Kako to sada da kažem, a da zvuči... Mi ne čitamo komentare. Pa više ne čitam komentare, ali kada sam čitao komentare, pa to je šta hoće ova budala, šta hoće... Šta, eto, to je to, ali ja više ne čitam komentare, tako da... Ne, apsolutno to nekako. Potpuno ne bi. Sad još jedno pitanje ja tebi da postavim i onda da čujemo jednu od tvojih pesme. Znači, možeš li se ti... Slažem, slažem. Uzgodi mi. Ispala mi je bubica. A ti si prijatelju zaboravio papuče. Ja sad ne znam kako će da reaguje gospodin koji kaže da nije pevač, a propevac je na ovo pitanje, ali sve ovo show business, što bi rekla na lepe bre. Surov je. Surov je. Evo i ovo pitanje će to potvrditi. Da li si nekada pijana vodila ljubav? Verovo ili ne, ne mogu da kažem da nisam, ali generalno ja ne pijem. Popijem nekad čašu vina i to je za mene kao da sam pila cijelo večer. Tako da, da, nekad posle čaše vina, da. Kako se opustila, koliko je bolje nego prošli put. Sad kao može da me rašeta pitanje, ovo sve više sviđa. Sad ću se ovo da sklonim i ovo iz glave da ti postavljam. Pravim jednu kratku pauzu, slušamo Minu u Hart i vraćamo se nazad u studio i nastavljamo sa pitanjima. Nastavljamo dalje sa pitanjima. Imaš li nešto možda da kažeš pre nego što krenemo sa rešetanjem? Ne imam, nadam se da ću izvuču neko provokativno pitanje za tebe. Mogu li ja sada da izvuču? Da kažemo samo, to je svakako prošlo, ali nikad nije kasno. Svi se nekako vezujemo za dan ljubavi i nekako zaboravimo 15. februar ili 14. februara dan ljubavi, ili tako, pošto ja nisam zaljubljen, jeste pak. Dobro, dan kasnije, 15. februara je međunarodni dan dece obolela od raka i ne treba samo tog dana poslati SMS, to možemo da učinimo i tokom cele godine, pa ja sam to svakako uradio, hoćemo li da ponovimo kako to mogu? Naravno, ljudi, pošaljete SMS na 7175 sa tekstom 7175. Verujte mi, toj deci je potrebna velika, velika pomoć. Možemo svi da pomognemo, da li preko šera na Instagramu ili društvenim mrežama ili preko poruke, samo je bitno da budemo humani, da im se maksimalno posvetimo jer njihov život je jako, jako vredan. A to nije zapravo ni jedan paket cigareta. Tako je, da. Prosto ljudi su uvek u fazonu, ja nemam vremena, ma ja pustit će neko drugi. Ne, neće pustit će neko drugi, uvek trebamo da krenemo od sebe i da ono što mi radimo, forsiramo i druge da rade, jer prosto te neke dobre stvari i dobre vrednosti koje ljudi su nestale, tako da mi trebamo poći od sebe i mi raditi dobro da bi i drugi ljudi videli nas i onda i oni krenuli. Uvijek ona varijanta, pa šta ja da pošaljem, postaće neko drugi, kao da će moj SMS nešto promeniti. Ako sve tako razmišljamo, onda ništa nećemo ni... Promeniš, stvarno ta divna deca su pogotovo organizacija koja pomaže, koja se zove Samo sa decom, ona pomaže deci i roditeljima da se snađu u cijelom tom ludilu i u cijeloj toj opasnoj situaciji. Prosto oni im pomažu oko svega i tu su uz njih. Vi ne možete shvatiti koliko je tim ljudima i potrebna podrška i koliko je njima teško i koliko... Tu ima raznih stvari, koliko je generalno cijelo sve to i lečenje i cijelo taj proces i putovanje i svega toga jako skup, tako da zaista jedino što možemo da uradimo je da im pružimo maksimalnu podršku. Znači, nama je to jedna glupa poruka, njima znači najviše na svijetu.
Instagram ta organizacija. Tako je, da, samo sa decom se zovu, tako da svi idite, zapratite, pomozite maksimalno. Nastavljamo dalje. Izvoli, Nina. Tek, tek. Čekaj. Da pokaži nokte. Šta može da se uradi tim noktima? Sve. Ja ne bih znala da funkcionišem bez noktija, pravo da ti kažem. Ja, kada bih ih skinula, ja ne bih znala ništa. Da. Znači, to je dobro za češanje, ali jel pereš sudove? Da. Sa tim noktima? Pere sudove. Ne se, ali on veće me pere sudove. Da, što lažiš sada? Ne. Da. Jel... Ali ne, pa ne, ništa mi ne fali, stvarno, sve mogu da rade. Mere se ljudi i čudaju ono koliko sam sposobnije kad imam nokte, kad nemam nokte, sve mi nekako ispada, nemam osjećaj rukama, tako da ovako mi je najbolje. Kad pući ljudiš u gosno, nećem... Da, ono, otvaram vrata odavde. Sreće, pa pravimo novi studio, tako da ćemo imati mjesto i za nokte. Mina, posluži se konačno. Siributi, ba, nadam se da ću da izvučem nešto provok. Kaži me... bar jednog od tvoje... A, što piše ovdje? Kaži ime bar jednog... jedne osobe iz tvoje profesije koja te nervira. Hu! Koliko ljudi ima koliko... Dobro, prijatelj. E pa vidiš, a ja sam htio da to ti izvučeš. Nikao. Ko me nervira? Pa sad ne znam iz koje profesije. Ja se bavim i radijskim voditeljstvom i televizijskim voditeljstvom i pišem romane i pijasam i pišem tekstove i radim muziku. Sad ne znam na koju profesiju da se... Šta, koga da kažem? Da, kuku... Ajde, na vinarst. Vinarst? Ko me nervira? Milivoje Mili Čolić. Jel znaš ko je? Pa dovoljno sam ti rekao. Obično nerviraju ljudi koji misle da su neko i nešto, zapravo su ništa. Tako da, eto, odgovorio sam na pitanje, sad mogu ja. Uključi još jedno. Uključi još jedno. Sad ću ja onako usporeno dok ti uključiš. Da, nise. I to slušaš. To je vreme TikTok. Eto, i to slušaš. Mina, da li se ložiš na popularnost? Čiju popularnost? Moju popularnost? Tvoj. Da. Ja, iskreno ti kažem, mnogi rade ovaj posao kao zbog popularnosti ili prepoznatljivosti ili bilo čega drugog. Ja se iskreno, naravno, voljela bih da budem prepoznatljiva, ne poznata, nego prepoznatljiva ljudima po mojoj muzici, po mom, ne znam, ponašanju, po mom TikToku i tako dalje. Prosto bih voljela da budem prepoznatljiva ljudima zbog sebe, ne kao u zonu ja ona je poznata i da imaju neki kao, da me gledaju kao neku nedodirljivu. Prosto ja, kao što znaš, snimam live-ove svaku večer na TikToku, ne bih se približila ljudima. Ali meni je jako drago kada vidim da mi napreduje muzika, kada vidim da dolazi do ljudi, ložim se da mi muzika bude popularna, da muzika moja dođe do što većeg broja ljudi, to me loži. A sad ovako, da li će neko da se okrene na ulici i da kažem ja, o, daj mi na heart, mislim, sve jedno mi. Vidite, ja se ložim na sve, tako da, ja TikTok i dalje, vidim, pa što, jeste, tako. Gdje da sad isključi kad mi lepo prijatno da se obratim ljudima. Mene sve loži, tako da slobodno, Nenad Škundrić, Instagram ili TikTok, tu sam, zapratite me. I mene, Mina Hart, dojem crta na Instagram, Mina Hart official. Koliko više hoćeš da te zapratim, daj malo meni, Nenad Škundrić i emisija Sve po spisku sa Škundrićem. Ko sad pita? Ja. Ti si mene pitao, sad ja tebe pitao. Neće se izvučaš. Evo se ćemo da vidimo. Prva ročanica koju izgovaraš ujutru. Kulaka pitanja, izlači... Šta, ja te ne odgovaram. Izvini, na ovoj rubrike ne mogu da se snađem. Prva ročanica, zašto moram da ustanem ovako rad? Isto. U pola šest. Znači, to mi je... zašto moram? Zašto svako jutro moram da ustajem? Zašto? Meni bude, ja, zašto sam legla toliko kasno? Ma, meni to nije, ja... Ali to jutarnje ustajanje, kožu mi skimo, evo... Šta prvo uradiš kada ustaneš? Prvo to kažem i onda se, pa ljezgam kao da sam pijan po sobi, mrzovoljno pakujem stvari i lako ide. Či dok ne dođem sebi, ja dođem sebi kad se vratim kuće posle 10 sata. Generalno sam mišljen zašto mora da se radi, a ako već mora da se radi, zašto mora da se radi, ne znam, toliko? Se radi i manje.
Pa to je jasno. Bitna je produktivnost. Ti možda budeš produktivniji za 3 sata više nego produktivniji za 8 sata. Ali ja sam nadofoličar. Ja bih po cijel dan nešto radila. Meni kad su dani da nemam ništa da radim, ja osjećam neku krivicu. Ne znam kako ti jebisim. Osjećam se onako kao da sam nešto pogrešila. Ne znam kako ti jebisim. Da uvijek tražim nešto da radim. Da bi mi bio ispunjen dan. Ovako kad nemam šta, ni bez veze. Ajmo na još jedno pitanje. Ne, ko sad? Ja? Da. Ću neko da se navikne na sobstvenu rubriku. Pa ćemo čujemo još jednu tvoju pesmu. Kako laka pitanja dobiješ. Situacija koja nije bila prijatna, a uradila si u društvu. Ja generalno ne volim da se svađam. Svi koji me poznaju znaju to. Mislim ovako, posvađam se s vremena na vreme, ali ne volim da upadam u neke velike rasprave. Situacija koja mi se desila u društvu je da neprijatna kada sam morala da se posuđam na sred jednog eventa sa jednim kolegom. Koji? Ne mogu to da kažem. Koja? Ne. Pa iz tvoje te neke trep? Iz moje trep muzike. Jedan kolega koji je dao neki komentar koji nije, neću naravno da ga imenujem, ali dao neki komentar koji nije bio prikladom toj situaciji. Na sred eventa sam prosto morala da odreagujem, jer da nisam, to bi značilo da se slažem sa time. Tako da sam tada odreagovala i nastala je veća rasprava i to mi je bilo jako neprijatno, ali prosto nisam mogla da se suzdržim. Je li to bilo objavljeno? Nije, nisu novinari to objavili, sreća. Reći ništa, ja ću to završiti u svakom slučaju. Slušamo Minu Kart, pa se vraćamo u studiju. Nastavljamo dalje. Rekao sam na samom početku tokom najave da postoji Top Media Music. Ukoliko želite da budete deo iste i da budete pod pokroviteljstvom Top Media Musica i da objavite svoju novu pesmu i da dobijete fantastičnu reklamu, to možete naravno učiniti. Zato se nalazim u ovom studiju da ga što više promovišemo dok ne počne nova sezona. Vi ćete svakako tokom moje emisije vidjeti koja su to naša nova aktualna izdanja i koja će izdanja tek biti. Ne vezujemo se samo kada je narodna muzika u pitanju, zabavna, pa ta vaša trep mlada, jel? Koliko imaš godina? 22. 22, je 39, tata da ti bude. Da, prestaneš, kad pređeš 30, više ni ne brojiš. Čemu? Čemu? Kao godine su samo broj. Čemu brojenje? Mina, posluži se. Okej. Okay. Mislim, meni će biti teže svakako. Smatraš li sebe dobrim frajerom? Ne. Smatrao sam jedno vreme, ali ne. A da moram da budem iskren, drugi me smatraju. Ne znam da li je to bolje. Ja kad stanem ispod ogledala, kad vidim nakazu, sve bi promenio i ovo i ono i ovo i ono, ali sve u svemu okej. Ja foram taj fazon kako sebe vidiš, tako te drugi vide, tako da ja gledam kad ustanem ujutro da kažem, i jako vidim da imam neke nedostatke, a imam ih kao što ih i svako ima, kažem, okej, malo si se odogledala, malo ovo, malo jedan, to ćeš da prepraviš, ali u suštini kao super, si savršila, si idemo, samo pozitiva i tako dalje, onda kad sebe dovarim tako samo pouzdanjem, onda mi bude lakše. Meni je žao što sedim na nečemu čime se najviše ponosim, ali valjda će biti neka rubrika gdje ću i to moći da promoviš. Sad ja. Da. Daj neko teško pitanje. Daj ću, sreću se. Konačno nešto da te onako malo bosne, da čačne. Otpevuši bar malo neku pesmu koja te onako nervira. Koja me nervira? Da znači da je loš, ali jednostavno tebi ne prija da je čuješ. Čekaj sada. Koja pesma me nervira? Ja, znaš ti možda? Se požirila u... Od? Pa nije me nervira, mislim, on sluša klince stalno i jedno prosto toliko često sluša na repeatu da mi se više pesma smučala, razumeš? Ja volim, ne volim toliko pesma da slušam na repeatu, volim da ih oslušam 2-3 puta danas, pa onda za 5 dana opet i tako dalje, ali da ih svaki dan vrtim po ceo dan, to mi se smuči. Jedno sam mu rekao, ajde bre, više smučala mi se ceo album, slušaš po ceo dan, ne mogu više da to slušam, ali
Super je klinac, nemam ništa protiv njega. Klinac je dečko koji zaista ima originalnu muziku, ima ozbiljne tekstove, piše zaista ozbiljne tekstove. Prosto mnogo, mnogo, mnogo možeš da naučiš iz tih tekstova. Pomalo su i mračni, ali imaju baš onako predstavljaju život onako kakav jeste. Tako da, zaista svaka čast dečku, niko kod nas na sceni ne piše tako realne tekstove i tako duboke tekstove. Ne, nemo da se vređamo. A ne, ozbiljno. Ja poznaš Klinca? Ne pozdrav. Ništa, potrudit ćemo se, gde Klinca da dovedemo? On je veći fan, tako da njega treba da... Znaš ono kao u Americi kad odvode ono kao fanove da upoznaju svoje zvijezde? A da, podišemo. Ne znaš ni ti Klinca. E onda kad bude gostava, onda ćemo njega da pozovemo. E. Svi ćemo kao neku foru da mu vežemo oči kao Klinac. Jel Klinac zato što je nizak ili... To mu je umetničko. Pa, mislim da mu je umetničko ima. Nikada, mislim nas. Mislim da mu je umetničko. Radit ćemo na tome kad nova sezona krene, da promovišemo više i vas mlade. Je li imaš osjećaj da vas nekako osuđuju? Pošto ja ne gledam te dele, onako šaltajući noć u razne programe, kakva je to muzika, ništa se ne razume, nekad se znalo šta se peva, nekad se znalo, evo, nedavno je održan i tako Mac događaj. Nisam ispratio, da li se bila nominovana? Jasam, izvršala. Moja pesma Vesna je bila nominovana, da. Koliko zapravo to vama znači, koliko sam ja uspio da ispratim, vrhunski organizovano i svake godine potpuno drugačije, ne znam, prethodne godine smo imali prilike da gledamo, ne znam, jednu vrstu muzike i Lepu Brenu i da ne nabrem sam da Frajle, sad je bio nekako akcenat na vama mladima i tim je pružena podrška. A sa druge strane, kolege baš i nisu za kada je ta... Pa jeste, što se tiče Meka, bilo je dva dana. Bio je jedan dan kada su bile te, da kažem, zvezde starije generacije i drugi dan smo bili mi. Mislim da se mnogo osuđuje današnja muzika i ceo taj trend te muzike, mislim, jeste te drugačiji fazon i mislim da stariji nikada neće razumeti taj fazon zato što su navikli na muziku. Mislim, ja ne osuđujem stariju muziku, zaista kada slušaš pesme o Tome Zdravkoviće ti kao da slušaš priču, prosto ispričati životnu priču ili ljubavnu priču između dvoje ljudi, ti ne možeš zastaviti se raznodušan kad čuješ tu pesmu. Prosto današnji trendovi možda nemaju toliko emociju, ali isto imaju poentu tipa za klubove i tako dalje. Ne verujem da neke današnje pesme mogu da budu, ne znam, životni hitovi kao što evo Toma Zdravković Koliko traje, Lepa Brena Koliko traje i tako, ti ljudi, oni traju prosto, a smatram da ova muzika ima rok trajanja, tako da samo je bitno da ideš iz žanra u žanru. Evo i Brene na posljednjem albumu, čini mi se, malo promovisala, malo je izašla iz tog svog albuma, pa ne znam, ali znaš pesmu Srećena žena sa svim onim. Ne, nisam gledala, nisam. Tako da je izašla i ona prati tu, tako da svako sluša ono što mu se dopada. Da, što se tiče Meka, to nama je zaista znači, mislim, mi od u Srbiji nemamo baš takve gremije i ono sve što imaju ljudi tamo. Jako, jako je dobro organizovano, ja sam se stvarno oduševila kada sam dobila poziv, bila sam čak u live na TikToku i za ovo mi je stigla poruka: nominovani ste, vaša pesma Vesna. Ja sam bila presrećna, stvarno nisam to očekivala i divno iskustvo mi je bilo. Nadam se da ću sljedeće godine nastupati. Ko je sad? Ja zaboravim uvijek. Ti si? Ja sam sada, da. Toliko smo se raspričali. Ajde, to ću. Izvoli. 1, 2, 3, 4, 5. Znači još jedan dijadom. Da li bi pre bila žaba ili pacov? Da li bi pre bio žaba ili pacov? Da, ja to ne bilo. Nije, ne mogu se navikati. Žaba i pacov. Pa bio štako. Štako je isto pacov, tako. Pacov. Mislim... Realno ne bi bio ni jedno ni drugo. Žaba, ne vidim point. Šta? Kre. Pa ajde, ako moram. Pa ne znam, ja bi izabrala žabu iskreno. Stvarno, žabu? Pa zato što pacovci ono stalno po nekim ćoškovima, nekim prašumama, nekim odvrtnim mestima, ali žaba je opet ovako, ima neki... Da, jeste ljigava, ali ima neki život. Ako bi već morala da budem žaba, onda zamisli, mogu da tamo plivam, da imam društvo oko sebe, stalo bez mene, da... Stalo mi se nešto novo dešava, a ovako kada sam pacom šao. Da, samo imam po ćošku i me tražu neki glupost. Ništa, ja ću tražim glupost i ona će bude žaba.
Da li si imala nekih privatnih ili poslovnih neprijatnosti? Mislim da si negdje i odgovorila na to pitanje kada je ono svađa u pitanju. Da. Prosto kroz ovaj posao, mislim, iako većina nas ne priča o tome, ja sam to par puta rekla i onda sam prestala to da navodim, ali prosto te istina, svi koji gledaju sa strane misle da je ovaj posao samo glamur i da je sve lepo, divno, slatko, ali iza toga stoji i mukotrpan rad, trud, ne znam, bol, znoj, razumeš, prosto morate na surov način dati sebe, prosto morate da odustanete od, ne znam, vremena sa prijateljima, vremena sa porodicom. Moj posao je jako, jako surov i to su neke loše stvari sa kojima sam se ja susretala, da prosto, znaš, nekad želim da provedem vreme sa mlađim sestrom, ali ne mogu jer imam neke druge stvari i tako dalje. I jako, jako, jako je surovo i stoji dosta teških stvari iza ovoga, tako da ima često tih nekih neprijatnosti, ali dobro, mislim, prosto naviknete, sazrite, vidiš kako sam ja sazrela za ovih godina dana. Za ovih godina dana si lutko sazrela, izvini, tako izbijem milo što je, kažem, lutko, da ne pomisliš nešto drugo. Tako da, dosta si sazrela za ovih godinu dana i drago mi je zbog toga, jer je ovako druga mina. Čini mi se i da se posljednjom pesmom to i pokazalo, da si, da ne samo stalom i karakterom. Hajde, napravimo malo pauzu, možda da malo pogledamo koje su to trenutno naša nova izdanja, dok spremamo nova, a onda još malo da čujemo minu Heart i ulazimo u završnicu emisije Sve po spisku sa Škorićem. Stigli smo do završnice, ostala su još 4 pitanja, 2 pitanja za Minu, 2 pitanja za mene. Također nešto što ćemo verovatno praktikovati kada počnemo sa novom sezonom, a to je TikTok. To je također, ja kad kažem da sam na Facebook, kaže, o, to je kao za ove starije, pa dobro, neka je za starije, ali eto, iskoristit ćemo i TikTok tokom nove sezone, pa ćemo pružiti gledalcima tu mogućnost da vide kako se snima jedna emisija pre nego što se zvanično bude emitovala, pa možda nešto čuju i što neće ući u samu emisiju. Mina, još 4 pitanja, rekao sam, 2 postavljaš ti, 2 ja, posluži se. Da li u ovom slučaju žena pod obavezno mora da zarađuje, da li muškarac pod obavezno mora da zarađuje više od žene? Ja smatram da ne. Meni je to malo bez veze, meni su to nekako balkanska ograničenja. Kao sam muškarac mora da bude superiorniji, mora da bude jači, mora da bude zarađuje više, mora da, ok, sve to lepo, mora da se zna ko je muško, ko je žensko. Kakve se veze ima, ne znam, ja zarađujem, ne bih sad, ajde lupca. 100.000 evra, žena zarađuje 150.000 evra i šta je, to će da nas učini razliku između nas dvoje, mi zbog toga nećemo da funkcionišemo samo iz finansijskih. Ja isto neki stav prema tome, smatram da pogotovo sad u 21. veku kada su se žene, kada su žene jednostavno mnogo ojačale i prosto dobila su neka veća prava nego što su imale prije, smatram da smo se nekako izjednačile sa muškarcima i smatram da ni po tome da li će neko reći kao treba ti muškarac treba da bude jak, da bude tu za svoju ženu, da se ona pored njega osjeća sigurno za sve, zašto je muškarac da bude tu za nju, da se osjeća i ona i cijela porodica sigurno, da prosto on bude ono što predstavlja glava kuće. Ali isto tako smatram da žena nikada ne treba da računa na muškarca da bi sebe ostvarila, nego treba da radi dovoljno na sebi, da uvijek ima svoj novac, jer šta, na primjer, sutra da se razvedu, mislim, neće ona da čeka da je ona izdržala od alimentacije, nego treba da radi na sebi i da nikad ne dopusti sebi da prosto zavisi od bilo koga. Ja smatram da uvijek svako treba imati svoj novac koji će se zajedno ulagati u kuću, nebitno je ko ima više, ko ima manje, ali svako treba imati nešto da bi ta veza, da bi te osobe nekako bile ispunjene same sobom, pa onda tek da budu... Ono, biti vredan i raditi je sad ko zarađuje više, ko zarađuje... Mislim da je to više do kompleksa, u smislu ako nekome ide teže, da će onda misli da je manje vredan i ovo ili ono, ali prosto uvijek postoje ti neki loši periodi života, evo, na primjer, neko ostane bez posla, drugo je tu ko će da pomaže i tako dalje. Prosto meni je to skroz normalna stvar i ne vidim razlog zašto se nameću takve stavove. Još malo toga je ostalo. Evo što volim kad zapada ovako pitanje. Da li se maziš kad ostaneš sama?
Da. Ne, sam gledala šta. Ozbiljno, ne. Ne, stvarno, prosto, ovaj, i ne, mislim i da tako ne bi pričala za kakvim stvarima, ali prosto... Dobro, zvone. Hvala. Pa, postoje bitnije za mene. Imaš li među prijateljima devojke koje se bave prostitucijom? Ne. Mislim, ne da ja znam. Ne, da se neka i bavi prostitucijom. Vidimo sam jednu drugaricu koja je bila u braku i menjala tako često partnere. Sad ne znam sad da li je za to dobijala novac ili nije, da li to spada pod prostituciju. Ali trenutno da imam neku drugaricu, a da znam da se bavi prostitucijom, ne. Jer u tom slučaju ja bih potegla sve veze da se bavim isto. Kje, to potpuno sam nisko. Tako da, ovaj, sad ja sam završio. Mislim, ja sam ja ukupao sebe sa svojim odgovorima. Kudi izmestik ovu rubriku? Evo, za sam kraj, pa ćeš reći još jednom ono što smo se dogovorili. Da li si zadovoljna svojim grudima? Da. Mnogi misle da sam ja cijela urađena, da imam urađene grudi, usne i jagodice i sve živo. Prosto, kako se zove, sve prirodno i zadovoljna sam na tome što mi je majka priroda, razumeš, oblikovala na taj način, da stvarno nemam da se požalim ni na šta. Prosto ovaj, radim na sebi, to je sve od treninga, od ishrane, od, ne znam, genetike, tako da zadovoljna sam, da. Hoćemo za sam kraj ponoviti ono što smo rekli. Naravno. Važno. 15. februara na današnji dan je Međunarodni dan dece obolele od raka. Zamolila bih vas sve da pošaljete SMS 7175 na 7175 da pomognemo toj divnoj deci i njihovim roditeljima koji muče veliku muku. To je bilo sve za ovu nedelju kada je Nenad Škundrić u pitanju, tačnije prvo kada je Mina Hart u pitanju, pa onda kada je Nenad Škundrić u pitanju i kada je emisija Sve po spisku sa Škundrićem. Mi se gledamo koliko veze 7 dana i mislim da je bilo dosta. Da mašaš rukom, ajde, čao.